i da se vratimo tako kako što je nekad bilo. Ja se jako bojim ovo. Ja se bojim da mi vidimo dobro, ne možemo ići u crkvu sada i ne možemo ovo i ne možemo ono i mi jedva čekamo da ovo vreme prođe i da mi vratimo tako kako je bilo prije ove pandemije. Ali ja ću vama da kažem da ovaj znak vremena u kojem mi živimo sada, on nama pokaže da mi se nećemo vratiti na ono kao što je nekad bilo. I ljudi što čekaju da samo bude tako što je nekad bilo, za njih ovo će biti jako teško kad se mi vratimo u crkvu. Bog je nama dao vreme da se mi pripremimo za zadnji ispit što će on nama da. I kad mi vidimo kako Božji narod treba da se pokaže ovaj svet, mi vidimo kako piše u Otkrivenje, otvorit ću tu, u Otkrivenje 14. glava i 12. stih. Ovdje kaže, ovdje je trpljenje svetih koji drže zapovijesti Božju i vjeru Isusovu. Bog priprema narod što bi mogao da kaže njegovu istinu u ovaj svet. I ovdje kaže da mi trebamo da držimo Božje zapovesti i da imamo ovu vjeru Isusovu. Šta je taj ispit u Božji zapovest što ćemo mi morati da znamo kao nikad prije? To je jako jednostavno. To je 4. zapovest. 2. Mojsijeva 20. glava i 8. stih kaže: sjećaj se dana od odmora da ga svetkuješ. Mi sada ne možemo ići u crkvu. Ja ne mogu ići u crkvu, mi se skupljamo ovako zato što ne možemo ići u crkvu. Ali ja hoću vama da kažem, ja znam da to nije tako fino da se kaže, ali crkva nije subota. Ići u crkvu nije subota. Subota je bila prije nego što je bila crkva. Kad je data subota Božjem narodu, oni nisu imali crkvu gdje da idu. Crkva je bila svugdje u to vrijeme. Ali oni su morali da znaju šta je subota i kako da svetkuju subotu. Sada ja i ti, jel mi znamo tačno šta to znači svetkovati subotu? Jel mi, samo zato što ne možemo ići u crkvu, jel to znači da za nas nije subota? Ja pričam sa nekim narodom i oni kažu, joj, ne možem ići u crkvu, to kao da nije subota. Ali subota je puno više nego da idem u crkvu. Subota je data meni da ja mogu da razumijem Božji zakon za mene lično. Subota je vreme za mene da ja ostavim sve druge stvari tako da mogu imati 100% iskustvo sa Bogom. Taj zakon Božji mora da bude nešto za mene što je živo. To je ispit za mene, kao što je uvek bilo za Božji narod. U 2. Mojsijeva 31. glava 16. stih kaže: zato će čuvati sinovi Izraeljevi subotu, praznujući subotu od koljena do koljena, zavjetom vječnim. Ja i ti, mi moramo da razumijemo šta znači da svetkujem subotu. Ima citat iz Svjedočanstva što sam puno puta čitao i što puno puta sam pročitao kao normalno iz knjige Velike borbe. U taj citat kaže da moram da razumijem da ovo pitanje subote će biti jako veliko u vremena što se završavaju sada.
U Velikoj borbi 605. stranica kaže: pitanje svetkovanja subote će biti veliki proba vernosti, jer ona je tačka istine koja je naročito izložena napadima. Kada ljudi budu stavljeni pred savršnu probu, onda će biti povučena granična linija između onih koji služe Bogu i oni koji mu ne služe. Sada, kad ja vidim šta je sada u naše vremena, ja vidim ljudi, oni se jako boje. Oni boje se sve stvari što su sada oko nas. Oni se boje kako sada zatvaraju crkvu. Oni se boje za njihove lično stanje. Oni se boje za puno stvari. Ali ja mislim da se mi ne pripremljamo za ono što trebamo da se pripremimo. Šta je naša savršna proba? Šta će biti za nas ispit, zadnji ispit što ćemo mi imati? Taj zadnji ispit će biti kako ja razumijem da se drži subota. To je zadnje pitanje što će biti ispred nas. Onda, u ovo vreme, kad sam ja kod kuće, kad ne idem na posao, kad ne idem van, kad sam u mojoj kući, jel ja mislim da se ja pripremljam za ovu zadnju tačku? Ili jel ja samo čekam da ovo vreme prođe i da ja idem natrag onako kako što sam nekad živio? Bog to neće za mene. Bog hoće za mene sada da ja razumijem da u ovo vreme ja moram lično da se pripremim za njegov drugi dolazak. U ovo vreme ja bi trebao da pitam Boga, jel ja razumijem šta ti hoćeš od mene? Da sa Bogom sam dugo u molitvu. Neki ljudi, oni prije ove pandemije su imali probleme sa crkvom. Nekad dođu u crkvu, nekad ne dođu u crkvu, dođu u crkvu i nekako im nije sve bilo kako treba. Ali to je zato što oni se nisu pripremili da prime Božju subotu. Oni se lično nisu pripremili. I kad su došli u crkvu, za njih je bilo tačno kao što je prije bilo. Oni su došli u crkvu sa isti karakteristiku što su imali preko nedelje. I onda su mislili zašto oni nemaju tako veliki blagoslov od crkve. Ali sada, danas, ako bi mi razumili da ovo je moje lično vreme za pripremanje, onda kad se vratimo u crkvu, kad crkve opet budu otvoreni, ja ću razumjeti zašto ja imam tu crkvu i zašto idem u crkvu. Zato što subota je za mene lično vreme što sam ja spojen sa mojim spasiteljom. I dođem zajedno sa drugima što imaju taj isti uticaj u njihov život. Crkva onda nije subota. Crkva je nagrada za neko što drži Božji zapovest. Oni imaju lično iskustvo sa Isusom. I oni dođu zajedno sa drugima što imaju to isto iskustvo. I oni jedan drugog hrabre zajedno. Za njih, kad se mi vratimo, to će biti nešto jako veliko onda za njih. Zato u Jeremije 8. glava i 10. stih kaže: jer je ovo zavjet koji ću načiniti s domom Izraeljevim poslije onih dana, govori Gospod. Daću zakone svoje u misli njihove i na srcima njihovima napisat ću ih i bit ću im Bog i oni će biti meni narod. Ja danas imam priliku da se pripremim za ovaj ispit.
ispit od subote. Isto Jeremija 4. glava 10. stih kaže, jer ko uđe u pokoj njegov i on počiva od djela svojih, kao i Bog od svojih. Onda, da bi ja mogao da razumijem šta je subota, ja moram da razumijem moje lično stanje sa Bogom. U Želje vjekova, 283. stranice, ima tu citat što ja mislim da smo puno od nas zaboravili. Ova knjiga je manje više od sve knjiga tu proroštva, ova knjiga je jedna što se čita jako puno. Ja mislim da puno od vas, vi ste pročitali ovu knjigu, ali ja ne znam ako ste pamtili šta tu piše. U 283. stranice kaže, nijedna druga ustanova koja je bila poverena Jevrejima nije imala za cilj da potpuno ukaže na različitost Jevreja u odnosu na okolne narode, kao što je to bila subota. Božji cilj je bio da ih pokoravanje njenim zahtjevima označi njenim poštovaocima. Sada, izvinite kako ja čitam, ali vidite tu i možete da vidite reći isto. Pomislite da za vas subota pokaže da ste vi različiti od drugih što su oko vas. Jel da? I onda ja pogledam, ja držim subotu, ja svetkujem subotu. Ja kažem drugima da ja svetkujem subota. Ali šta to znači? Idemo dalje. Kaže, ona je trebalo da bude znak njihovog odvajanja od idolopoklonstva i njihove veze sa pravim Bogom. Međutim, da bi držali subotu svetom, ljudi i sami moraju biti sveti. Verom moraju postati sudeonici u Hristovoj pravdi. Šta je to? Čekaj, šta kaže tu? Kaže da ja ne mogu da držim subotu ako ja nisam svet. Subota je sveta i ona može da se drži samo sa nekim što je svet. Čekaj. Sveta subota, samo sveti ljudi. Ako ja pitam, jesi ti svet čovek? Jesi ti svet žena? Jeste vi sveti? Kako bi odgovorili? Joj, ja sam grešnik, ja sam i tako dalje bi odgovorili. Onda kako da držim subotu? Zato što subota može da drži samo neko što je svet. Jeste vi sveti? Jeste vi sveti? Kako onda da držim subotu? Kako završi tu? Kaže, verom moraju postati sudeonici u Hristovoj pravdi. Ja moram da razumijem da u ovo vreme milosti, što ja imam sada, da u ovo vreme milosti Bog hoće da ja imam lično iskustvo sa njim. Da ja imam lično iskustvo sa Hristovom pravdom. Ovo vreme što mi imamo sada, ovo je vreme milosti. Niko nas ne stavlja u zatvor, niko nam ne kaže da ne smemo da širimo evanđelje, niko ne kaže te stvari. Možda kažu da ne možemo ići u crkvu ove danove. Jedino to. Ali mi smo u vreme milosti. Šta ja da radim sada u ovom vremenu? Ja moram da moje lično stanje sa Isusom da pregledam. Da se molim Bogu, jel ima nešto što mene odvaja od tebe? Da se molim sa Bogom kao što nikad se nisam molio. Zato imam pitanje. Ja pričam sa ljudima sada, šta radite? Ne idem na posao, moram ostati kući, moram raditi od kuće i tako dalje.
I šta radite s ovom vremenom? Jel se molite kao nikad prije? Jel pitate Boga kao nikad prije, jesam pripremljen za drugi dolazak Isusove? Jedino narod što ima ovo iskustvo sada će biti pripremljen za taj zadnji ispit na subote. Subota nije samo kada možem da idem u crkvu. Subota je znak za mene ako sam ja zajedno sa Isusom. Jer ja sam imao iskustvo Hristovoj pravdi u moj život. Jesam ja predao sve moje grehe. Jesam ja pitao Boga za oprošćenje sve moguće. To je vreme što imate sada. Ja sam pitao nekoga, sada što ste kući, jel se molite više nego što ste se molili prije? On kaže meni, pa molim se. Ali kažem, jel moliš sada više nego prije? Jel više čitaš Svetu Božju reč? Jel više studiraš duh proroctva? On kaže, pa ne, imam, a čekaj, imaš više vremena, kući si sada, a ne misliš od tvoje stanje sa Bogom. Samo čekaš da bi ovo vreme prošlo, da ideš natrag kao što si živio prije. Zato Bog nije dao nama ovo vreme milosti. Bog je nama dao ovo vreme da bi mogli ispuniti šta tu piše. Ako ću ja biti pripremljen za zadnji ispit što Bog hoće da da njegovom narodu, ako ja hoću da budem pripremljen za taj ispit, onda ja moram da razumijem da sada ja moram da dođem u stanje da bi mogao da držim Božju subotu. Hoću da opet pročitam tu. Međutim, da bi držali subotu svetom, ljudi i sami moraju biti sveti. Bog očekuje od tebe, od mene, on očekuje da ja dođem u to stanje gde ja mogu da kažem da sam ja se sklopio sa Hristovom pravdom. Tako onda samo mogu da držim subotu. Dalje, u taj isti citat kaže, kada je Izraelju data zapovijest, sjećaj se dana od odmora da ga svetkuješ. Gospod im je također rekao, bit ćete mi sveti ljudi. Jedino na taj način subota je mogla da izdvoji Izraelce kao poštovaoce Boga. Znate, za mene subota je malo drugačija stvar nego za drugih. Moj otac je došao iz vašeg kraja, on je rođen u Indiji i on je došao u Kanadi kao izbeglica. On je imao ništa kad je došao u Kanadi. I on je morao raditi i radio teško i mama radila i svi su morali teško da rade. Preko nedelje nismo se vidjeli puno kad sam bio mali. Tata otišao na posao rano. Jako rano otišao na posao. Ako si hteo da vidiš tatu ujutru, morao si da se digneš prije sunce, zato što tata već otišao na posao. Uveče su radili i tako da preko nedelje mi se nismo puno vidjeli. Kad je počela subota, kad je počela subota, to je bilo nešto jako specijalno za nas, kad je počela subota. To je bilo vreme kad je sve drugo bilo ostavljeno na strani. I tata i mama su bili 100% sa nama. Za mene subota je uvek, otkako sam bio jako mali, subota je bila nešto jako, jako specijalno za mene. Zato što sam imao to vreme sa mog oca tu na ovoj zemlji.
Bog hoće da mi imamo tako iskustvo sa subotom. On hoće da mi imamo vreme kad smo mi 100% ujedinjeni sa njim, gdje ništa drugo ne može da uđe u naše mišljenje, nego samo naše lično iskustvo sa njim. Ako bi ja i ti imali takvo iskustvo sa subotom, ako sada, dok smo kući, dok nema crkva, dok nema ništa drugo, ako bi mi razumili šta znači svetkovat subotu, biti sveti Božji narod, onda kad se vratimo da možemo ići u crkvu, wow, što će to biti nešto veliko za nas. Mi ćemo se vratiti u takvoj situaciji da mi smo razumjeli šta znači imati Hristovu pravdu. I onda imati tu Hristovu pravdu, mi se skupimo zajedno sa drugima što imaju tu istu stvar. Šta će to značiti za nas? Kako je Jeremija kazao za Božji narod? Jeremija ovdje u 4. glavu i 1. stih kaže da se bojimo dakle da kako dok je još ostavljeno obećanje da se ulazi u pokaj njegov, ne odosni koji od vas. Jer i mi smo čuli radosnu vest kao i oni, ali im ne pomože reč koju su čuli, zato što nije bila spojena sa vjerom kod onih koji su je čuli. Ja i ti možemo da budemo sveti u Hristovoj pravdi. I kad primimo ovu vest, ona promijeni naš život. Subota više nije samo jedan zakon. Subota je kako ja živim, kako se pripremljam za Isusov dolazak. U velikoj želji vjekova 286. stranu kaže Bog ceni službu ljubavi. Kada ovo nedostaje, sam niz obreda predstavlja uvredu za njega. Tako je i sa subotom. Ona je bila namenjena da dovede ljude u zajednicu sa Bogom. Ali kada je njihov postao obuzet zamornim obredima, svrha subota je bila osujećena. Samo spoljašnje svetkovanje subote bilo je zapravo izrugivanje. Ja i ti, ako ja nemam iskustvo sa Hristovom pravdom, ako se ja lično nisam pripremio da imam to iskustvo, onda za mene subota je samo zakon. Ona me nije pripremila za Hristov dolazak. Ona postane nešto što Bog nije teo. Ako ja onda razumijem šta to znači, onda ja mogu da razumijem da ja moram da imam skroz drugačije mišljenje od subote. Ja moram da razumijem da subota je vreme što je Bog dao da ja imam 100% iskustvo sa njim. U Rimljane 1. glava 17. stih kaže jer se u njemu javlja pravda Božja iz vjere u vjeru. Kao što je napisano, pravednik će od vjere živ biti. Ja verujem da je Bog dao subotu za mene. Ali ako ja to verujem, da je Bog dao to za mene, onda ja moram od subote da imam veće i veće iskustvo sa tom vjerom. U svjedočanstvo, ovo iz Lampe bez ulja, napisano 1908. godine, kaže Hristova pravda se otkriva iz vere u veru. To je
napredovanje iz vaše sadašnje vere u razumevanje vere koja kroz ljubav radi i čisti dušu. Imam pitanje onda. Ako je ovo vreme od Boga za mene, onda od jedne subote do druge subote moja vjera treba da se širi, treba da bude veća nego što je bila. Moje iskustvo lično sa Isusom treba da bude veće od jedne subote do druge subote. Zato što subota je zadnji ispit. Subota je zadnji ispit što Bog da za njegov narod. Zadnji ispit što mi imamo. Ali, ako ja razumijem to, onda moja vjera kaže meni da ja trebam da se pripremim više nego što sam se prije pripremio. Ovu subotu danas, jel imate više iskustva sa Bogom nego što ste imali prošle subote? Ako nije, onda ja se nisam pripremio za ovu subotu. Ja nisam došao u stanje sa mojim spasiteljom da sam ja pripremljen da držim tu subotu. Ja možda držim ovu subotu danas samo od formalnosti da ja tako piše i zato moram, zato što tako piše. Ali Bog nama nije dao subotu da ja nju držim samo zato što sada to moram da držim. No, on je meni dao subotu kao zadnji znak, kao zadnji ispit da se vidi je li sam ja imao više vjeru, je li moje iskustvo veće od nedelje do nedelje. Od jedne nedelje do druge nedelje, je li moje iskustvo sa Bogom raste. Mi smo kući sada. Šta radimo kod kuće? Je li mi se pripremljamo ili samo čekam da ovo prođe da se vratim kao što sam nekad bio? Braćo, sestre, mi se nikad više nećemo vratiti onako kao što je bilo. No, Bog nama da sada ovu priliku da bi se mi pripremili. Da kad ova pandemija prođe i mi se vratimo u naše crkve, da bi mi imali iskustvo kao što nikad prije nismo imali. Da se mi vratimo zajedno sa drugima što su uzeli ovo vreme da misle o njihovom lično stanje sa Bogom. Ja, ako bi rasto od jedne subote do druge subote, ako ja celu nedelju se pripremam za subotu, onda subota će biti nešto za mene što je tako fino, tako dobro, tako lijepo, tako važno da ja ne mogu da živim bez tog dana. I kad neko hoće da uzme tog dana od mene, ja neću to pustiti. Ja ću držiti se još za taj Božji dan. To Bog hoće od mene. On neće da ja držim samo kao što sam nekad imao prije. On hoće da za mene ovo bude nešto veće. U Izaija 1. glava ima neke stihove što su jako, jako teški. I mi ne volimo da njih čitamo. Ali pomislite da Bog neće da ja držim subotu samo zato što je to zakon. On to neće. U Izaija 1. glava, ja ću pročitati samo 2 stiha tu, ali možete pročitati više tu šta Bog piše. Kaže, ovo je 12. stih. Kad dolazite da se pokažete preda mnom, ko ište to od vas? Da gazite po mom tremu. Šta kaže Bog? Čekaj, jel nije Bog kazao da dođemo u hram? Jel nije Bog kazao da idemo u crkvu, da se skupljamo u crkvu? Ali tu Bog kaže proroku Isaiju, kaže, kad dođete kod mene, ko je kazao da dođete kod mene? Pa kaže, Bog, ti si kazao da dođem u crkvu. Ali šta Bog kaže? Ajde da vidimo 13. stih. Kaže, ne prinosite više žrtve zaludne, na kad ganim se, a o mladinama i subotama
i o sazivanju skupštine ne mogu podnositi bezakonja i svetkovine. Kako Bog kaže? Kaže, kad dolazite kod mene, ja ne mogu to da gledam. Zašto? Zašto dolazite u vašoj pravdi? Vi dolazite bez pripremlja. Kako jedino mogu da dođem ispred Boga? Ja jedino mogu doći kad sam ja lično imao iskustvo sa Hristovom pravdom. Jedino onda mogu da razumijem zašto se skupljam u crkvu, zašto dolazim ispred Boga. 14. stih kaže, na mladine vaše i na praznike vaše mrzi duša moja. Dosadiše mi, dodija mi podnositi. Kako? Kaže, vi dolazite ispred mene. Vi dolazite ispred mene tako, ali se niste pripremili. Vi se niste pripremili. Dolazite ispred mene sa vašom pravdom. Niste mislili, jesam ja imao iskustvo ove nedelje. Niste mislili, jesam ja molio sa Bogom, jesam ja predao sve moje grehe, jesam ja pitao da Bog mene, da mi da snagu za promjenu. Bog je čekao, jesam se ja celu nedelju pripremao da mogu da dođem ispred njega u ovoj suboti. Ili nisam ništa radio. Ja vidim nekad roditelji su jako bijesni sa djecom zato što se ne ponašaju u skupštini kako treba. U skupštini trče ili ne paze šta se priča ili moraju da se maknu okolo i tako. Ne znaju kako da se ponašaju. Ali to nije pitanje od djece. Dijete neće znati kako da se ponaša u crkvi ako preko nedelje niste imali službu kod kuće, niste pripremili djecu da znaju kako da se ponašaju u crkvu. To nikad nećeš naučiti u crkvu. To ćeš naučiti kod kuće. Djeca se nauče kod kuću. U subotu se samo pokaže ono što su oni naučili preko nedelje. Tako isto za mene. Preko nedelje ja se pripremljam za subotu. Kako ja živim, kako iskustvo ja imam. Kaže, jesam ja neko što je imao iskustvo sa Hristovom pravdom, jer moj život se mijenja, tako da kad ja dođem do subote, moj život je već nešto drugačije nego što je bilo prošle nedelje. I od subote do subote moja vjera raste. Ja jedva čekam da dođem ispred Boga. Ja to ne radim zato što moram. Ja to radim zato što moj život se mijenja dan do dan. I onda kad dođe subota, ja jedva čekam da imam tu priliku da budem ja lično ispred Boga. To je naša vijest. To je vijest što mi moramo dati u ovom svetu sada. Da se pokaže šta je subota, mi lično moramo da budemo pripremljeni. Ja ne možem da dam ovu vijest drugima, da je subota zadnji ispit. Ako ja lično nisam imao iskustvo sa Bogom. Zato što subota može držati kao sveti dan samo ljudi koji su sveti. Ovo je naša vijest. Hoću da pročitam šta kaže Duh proroštvo, šta je naša vijest u ovo vreme. U Svedočanstve za propovednike, ovo je 91. stranica u originalu, kaže, Gospod je u svojoj velikoj milosti poslao najdragocijeniju poruku svom narodu preko starešina Wagonera i Jonesa. Poruka o Hristu našoj pravdi. Ta poruka je trebalo da dodatno istakne pred svetom izdignutog spasitelja. Žrtvu za grehe celog
sveta. Ona predstavlja opravdanje verom u jemca. Ona poziva ljude da prime Hristovu pravdu koja se pokazuje poslušnošću svim Božjim zapovjestima. Mnogi su izgubili Isusa iz vida. Njime je potrebno da usmere svoje oči direktno na njegovu božansku ličnosti, njegove zasluge i njegovu nepromenljivu ljubav prema ljudskoj porodici. Njemu je darovana sva moć kako bi mogao podeliti bogate darove ljudima i dodeliti neprocenjiv dar svoje pravde bespomoćnom ljudskom oruđu. Bog je naredio da se ova poruka objavi svetu. Hoću ovo da opet vidite. Koja je naša vijest u ovo vreme? Bog je naredio da se ova poruka objavi svetu. Šta je? Šta je naša vijest? Naša vijest je da Bog hoće da mi pokažemo Hristovu pravdu drugima. Zato što Hristova pravda promjenjuje moj život. Ona pokaže da ja imam lično iskustvo sa Bogom. Ako ja moje iskustvo pokažem drugima i oni pitaju kako sam ja imao to iskustvo, ja njima mogu pokazati Hristovu pravdu. Ne moju pravdu, nego njegovu. I ja se skupljam zajedno sa drugima što su imali isto to iskustvo. To mene pripremlja da bi ja mogu da završim ispit. Zato što Hristova pravda, u ovim što smo sada pročitali, Hristova pravda se pokaže kad ja držim sve Božje zapovesti. Sve Božje zapovesti. I ja njih držim ne kroz moju snagu, ne zato što sam ja dobar, nego zato što je On svet. I ja lično dobijem ovo iskustvo sa Bogom. Za mene onda cijeli život se promijeni. Od dan do dan moja vjera raste. I kad ja imam priliku da sve to ostavim i da imam lično iskustvo sa Isusom, sa Hristovom pravdom, wow, onda subota bude nešto za mene što ne možemo ni u reći da objasnimo. Zato što je to vreme gdje ja imam to lično iskustvo sa Bogom. Ako danas ja hoću da budem pripremljen za ispit, onda ja razumijem da ovo vreme Bog je meni dao kao milosti. Mi nismo sada u vreme gdje nas gone, gdje nas stavljaju u zatvoru, gdje moramo da trčimo. Mi nismo u to vreme. Mi smo sada u vreme milosti. Može biti da je ovo naše zadnje vrijeme milosti. Da sada, ove danove što smo mi kod kuće, može biti da je Bog pripremio ovo vreme tako da bi ja i ti mogli da se lično pripremimo za brzi dolazak od Isusa. Jel koristiš ovo vreme da se pripremiš? Jel koristiš sada ovo vreme da imaš lično iskustvo sa Hristovom pravdom? Ako bi imao to lično iskustvo, onda subota će biti nešto za tebe što je jako, jako divno. Biće nešto što ti jedva čekaš da dođe druga subota. Sada u ovo vreme ja i ti trebamo da se pripremljamo kao što nikad prije nismo.
prorok kaže da mi smo morali da razumijemo da Bog neće da mi samo držimo subotu na formalnosti. On hoće da mi dolazimo prije Boga sa razumijevanjem da je taj dan nešto jako, jako specijalan. I zato apostol Pavle kaže Timoteju, 2. Timotej, 1. glava, 12. stih, kaže: zaradi kojega uzroka i ovo stradam, ali se ne stidim, jer znam kome vjerovah. I uvjeren sam da je kadar amenat moj sačuvati za dan onaj. Danas Bog gleda kako ti primiš njegov dan. Jel radiš danas u ovoj suboti kao neko što radi ovo zbog formalnosti, ili jel si došao danas u ovo subotnji dan kao nešto što je skroz drugačije? Jesi došao ispred Boga sa Hristovom pravdom? Jesi došao sa život promijenjen kroz tu Hristovu pravdu? Ako je to tako za tebe, onda dolazi dan sada gdje si ti pripremen da kažeš oni reči što prorok je napisao u Isaiji 25. glava 9. stih. Kaže: i reče će se u ono vrijeme: gle, ovo je Bog naš, njega čekasmo i spašit će nas. Ovo je Gospod, njega čekašmo, radovat ćemo se i veselit ćemo se za spasenje njegovo. Jesi ti zahvalan Bogu danas za sve što je on uradio za tvoje spasenje? Je li si ti zahvalan Bogu što Hristova pravda je data tebi? Jesi ti primio Hristovu pravdu? Je li promenila tvoj život? Danas imamo priliku da držimo subotu kao nikad prije. Sada ja se pripremljam za brzo dolazak Isusa. Sada je vrijeme milosti. Sada ja mogu da se pripremim da držim subotu. Tako da kad dođe taj zadnji ispit, da ja ću da prođem kroz taj ispit. Ne zbog mene, nego zato što sam primio Hristovu pravdu. Moja želja za nas je da mi koristimo ovo vrijeme, da se pripremimo za taj zadnji ispit. I ja znam da ako ja i ti ćemo da primimo Hristovu pravdu, da kad dođe taj ispit, mi ćemo biti pripremljeni i ćemo proći taj ispit i mi ćemo kazati ove riječi što je prorok Isaija napisao tu. Mi ćemo gledati gore i kazati: ovo je naš Bog, mi smo čekali za njega, on je nas spasio. Amen.